Čuvena je grčka legenda o najpoznatijem mitskom pevaču Orfeju, koji je svojom magičnom lirom krotio divlje zveri, prirodu, nadvladavao mračne sile ada, lečio. Orfeja ima i danas, a jedan od njih je i naš gost. Njegovo ime i prezime je Zoran Popadić, a poznatiji je pod umetničkim pseudonimom i autorskim imenom Zosim Popac. Kako i sam kaže, imenom mog ponovnog rođenja, rođenja u duhu. Po profesiji je lekar, specijalista onkologije. Radi kao medikalni onkolog u zdravstvenom centru Sveti Luka u Smederevu, u svom rodnom Smederevu, ali svoje intimno utočište nalazi kao poetski hodočasnik. Piše pesme, eseje, zapise iz svog ratnog dnevnika 90-ih, haiku poeziju. Njegove pojedine pesme krenule su put Evrope i prevedene su na nemački, slovenački, ruski, engleski jezik. Vi ste redak spoj lekara i poete. Koliko umetnost pisanja ima veze sa medicinom i može li literarno stvaralaštvo da bude lekovito? Pa nije to tako redak slučaj u ovaj, i našoj i svetskoj književnosti. Ima dosta primjera gde su lekari bili i ovaj, umetnici, ne samo pesnici. To je nekako objašnjivo, pošto čovjek upoznajući telesnost do utančina, prosto ako je iole senzibilna ličnost, onda je bio primoran da krene i u potragu za osmišljenjem ovog života. Tako nailazi na tragove koji upućuju na to da čovjek nije samo telesan, već troličan ili trohipostasan, da je i duh i duša i telo. Umetnost stvaralaštvo u celini jeste lekovito. Prvo lekovito u odnosu na samog stvaralca, jer u činu tog stvaranja umetnik biva stalno probuđen i budan. I ta budnost mu omogućava da doživljaje lepote i blagodeti uspeva da prenese i na primaoca poruke, na čitaoce ili posmatrače od tog dela. U tom smislu je lekovito za samog stvaralca, a za ljude koji primaju poruku lekovito je, jer umetnički čin je zapravo samo delo umetničko je nudi mogućnost čoveku da se probudi, odstupi ili da kažem izmesti svakodnevlja i prepozna u sebi ono što je u čoveku osnovno stanje. Prepozna svoju normalnost. U tome jeste svrha postojanja umetnosti. Da li primenjujete svoju poetiku u terapiji bolesnika? Pa, to je više nesvestan čin. Svakako da primenjujem u onom smislu kome sam malo čas spomenuo, umetnost me drži budnog. Znači, omogućava mi da ja ostanem normalan. Da ostanem otvoren, da moja egzistencija bude otvorena prema drugima. A samim tim to ljudi prepoznaju i dopuštaju sebi da se otvore. I u tom međusobnom otvaranju i prepoznavanju i leži možda i najveća moć lekovitosti. Zapravo, možda ljudi se osjećaju darovani više mojim razgovorom nego lekovima koje koristim u današnjoj onkološkoj medicini. Može li poezija da bude žrtvovanje?
Svakako da. Zapravo, prihvatajući sudbinu pesnika, čovek podiže svoju ličnu egzistenciju na jedan viši nivo, na nivo zapravo iskupitelja. Šta to znači? Znači da umetnici postaju poput vaseljenskih gravitacionih monstruma, crne rupe koje upijaju sebe svekolike naše promašaje. I to zlo koje se oko nas nalazi, koga mi nismo svesni ponajčešće, ne pogađa onda generacije ni na vremenskoj horizontali, ni vertikali. Prosto umetnici su tu da upiju te promaše u sebe i da svedočeći o toj iskrivljenoj egzistenciji zapravo i sebi sijavaju svetlost. U tom smislu su oni iskupitelji. Možda će najilustrativnije biti da pročitam jedan segment koji govori upravo o tome iz moje najnove knjige Prozor. Mora se imati kuraži da se prihvati pozvanje pesnika. On nosi ne samo svoj, već i krst roda i ponavlja čin Božjeg sina, iskupljenje čovečanstva. Ko živi u poetskom pregnuću, mora postati žrtva, uzeti na sebe sudbinu, greh je naroda pred silama, raspadati se u histeriji, maniji, boleštinama, razvratu, a u isto vreme biti ishodište lepote i ljubavi, postajući ogledalo polomljene egzistencije, u isti mah nebeske ljubavi logosne, preuzima na sebe patnje i grehe bližnjih i daljnjih i otkriva imanentnost i transcendentnost ljudske samobitnosti, svetlost Božje blagodati i tamu infernalnog sveta. Njegovo lice preobražava se u lice polumeseca, polulik odražava tamu, zatvorenost, privrženo sopstvu, demonski je, nesposoban za žrtvu, očajava. U drugoj polovini lika očituje se metanoja, prosvetljenje, ona je žrtvena, daje ljubav, vedrina. Po tome smo poznali ljubav, što on za nas život svoj položi i mi smo dužni polagati život za braću. Možda je ovo slika i odgovor čemu umetnost danas. Zapravo, čini se da bez ljudi koji su spremni da žrtvuju sebe za druge, ne bi ni bilo smisleno postojati. Zapravo, u umetnosti proishodi svekolika smislenost našeg postojanja, odnosno svest o tome da se ne rađamo i ne živimo za sebe, nego za druge. Tek u otvorenosti lične egzistencije, kada svetlost koju smo blagodaću dobili pružamo ka drugome, u ljubavi, u tom saodnošenju s drugim u potpunoj otvorenosti, mi zapravo osmišljamo lično postojanje. Postoji, znači, taj odnos zajedničarenja i čini se da bez toga sve ide ka besmislu. To je zadatak umetnosti. Po meni da. Recite nam, kako se rodila ljubav prema pisanju i ko je na vas presudno uticao? Da, to je zanimljivo pitanje iz dva razloga. Prvo, čovek se pretvara u sliku koju smesti u centar svoje egzistencije. Znači, ako smo ono što postavimo u žižu našeg maštanja, biva presudno za našu sudbinu. Zapravo, čovek se obliči prema toj slici. Ja se dobro sećam da sam negde u srednjoj školi bio nekako posebno ganut sudbinama i delima umetnika. To je verovatno bio prvi posticaj. Iako u to vreme nisam ni pomišljao da ću se baviti pisanom reči. Mislim da se ključno prepoznavanje i moja odluka da krenem i izaberem sudbinu pesnika desio zapravo u vojsci. Tada mi je prvi put u ruke došla knjiga Cveće zla Bodlera. I u tom čitanju bilo je neka vrsta neverovatnog prepoznavanja senzibilitete. Ja sam prosto bio primoran da počnem da pišem. Predstavite nam malo svoje stvaralaštvo. Pa, počet ću od knjige koja se poslednja pojavila, a zapravo iz ovog rukopisa, knjiga se zove Prozor, iz tog rukopisa mogu slobodno da kažem da su proistekle sve prethodne knjige,
a u isto vreme ona se pojavljuje kao kruna i osmislitelj celokupnog ranijeg stvaralaštva. Gleda i u prošlost i u budućnost na neki način. Tako je. Ona je zasnovana zapravo na dnevničkim zapisima koji su nastajali od 84. i 85. godine do 2000. I govori zapravo da je čitao moje stvaralaštvo sastavljeno iz nekih možda četiri elemenata. Strahu od smrti, doživljaju umetnosti zajednici. Da kratko pojasnim, u strahu od smrti generišemo svoju grehovnost, iluzionistički stvarajući i patvoreći naše živovanje. Kad se oslobodimo tog straha, onda bivamo spremni i otvoreni za posete duha. Svedočenje o tim posetama ja nazivam doživljaj. Zapravo, doživljaj je uspostavljanje ličnostnog odnosa čoveka sa logosom, što se dešava u liturgiji, ili pak prepoznavanje saznajnih energija čovekovih sa Božim sjajanjima. U tom činu čovek postaje sam svetlost, spoznaje svekoliko postanja da to ne može ni da kaže. E onda nastaje umetnost kao reminiscencija na to sećanje, na doživljaj, kao sećanje na doživljaj i to stanje, osećanje koje nas je u tom trenutku obuzelo. A naravno, umetnost dobija svoju bitnu ulogu upravo u trenutku kad, budeći u primaocu poruke, svest o tome da postoji stanje koje je važnije i više od samog života. A opet, s druge strane, odatle crpimo i smisao i svetlost. Da, ona ima ulogu katarze, da nas pročisti, da absolutno, nas produhovi. Ona je neka vrsta, na jednom mestu, mislim da je i Hamaš pomenuo, kaže za kukuruč u petlovi, odnosno čovjek bio u stanju da se probudi i izmesti svakodnevlje. U tome, to sam pomenuo, znači u tome i leži svrha umetnosti, da ukaže čoveku da je smisleno jedino spoznavati drugo biće kroz sopstvenu otvorenost. Ne u ljubomornom samoodnošenju, u sujetnosti, resentimanu, već u ljubavi prema drugom biću. Mnoge vaše knjige upravo stoje na tom tragu gledano, je li tako, sem prozora o kome ste sada govorili, pa da li biste mogli da nam nešto kažete i o vašim ostalim delima? Pa prvo se pojavila zbirka poezije, Šetač, bilo je normalno da tako krene obelodanjivanje mojih rukopisa, jer sam se poezijom počeo i prvotno i da bavim, možda i pre dnevničkih zapisa. Kasnije izlazi putopis Na putu, zapravo svedočanstvo o jednom hodočašćenju po svetim mestima i izdanjima Srbije. To je jedna svojevrsna potraga za unutarnjim mirom. I mislim da kogod je imao prilike da pročita tu knjigu, da je imao zapravo osjećaj taj smirenosti koju sam ja doživeo pohodeći sveta znanja i upoznajući divotne ljude i dobrohotne ljude po ovoj Srbiji. Zatim se pojavljuje jedna esejističko-lirski zapis, knjiga esejističko-lirski zapisa pod nazivom Mal normal. I on je takođe zasnovan na dnevničkim zapisima i pojavila se pre prozora iz prostog razloga što sam u to vreme pripremao diplomski na katedri za psihijatriju i pisao o normalnosti, teme bilo normalnosti, a žiža ove knjige jeste normalnost. Kako ostati u ovom vremenu. Da, da. Naravno, tu govorimo o Smederevu i Smederevcima. Sledeća je zbirka poezije Žrtvovanje i ona je prosto nekakav odraz mog bavljanja ovim poslom kojim se bavim, a već 8 godina radim kao medikalni onkolog. S tim što sam zapravo ove godine završavam subspecijalizaciju sa onkologom. I na kraju je prozor. Da. To je upravo i potvrda da je poezija, da može biti žrtvovanje, kao što ste i nazvali.
Da, pa tema se, naslov knjige se nametnuo. Nametnuo se i zbog značenja same umetnosti i zbog posla kojim se bavi. Da li su na pragu možda još neka dela? Da li sumirate možda neka nova viđenja, razmišljanja? Pa trenutno sabiram neke pesme. Verovatno ću i završiti za godinu, dve dana, vidjet ću već, ali čak imam i naslov knjige, tamo i nazad. Zapravo iz tih novih rukopisa je i pesma koja je nagrađena prošle godine. A za neki prozni zapis vidjet ću nešto i u planu što će možda izgledati kao nekakva novela ili čak roman, još nisam odlučio jer je rukopis u začetku. Francuski kompozitor prošlog veka, Erik Satie, vas je inspirisao za zbirku poezije Šetač. Šta uopšte mislite o muzikoterapiji? Da, Satie je bio inspiracija za jednu od pesama koja se pojavila u zbirci. I nekako je moje duhovno stanje u tom trenutku bilo najbliže tom osjećaju koje je Satie prezentao svojom muzikom, minimalističkom muzikom. Da. Muzikoterapija. Muzika je, ja sam na jednom mestu napisao da zapravo slike pevaju u duhu i tvore obličje. Znači, muzika je bliža doživljaju. Čak i reči koje nastaju pokušavaju da u toj reminiscenciji muzike doživljaja ponovo stvore muziku. U tom smislu je muzika svakako lekovita. I ja se nadam da ću uspjeti da u jedinicama za hemioterapiju i u jedinicama za palijativno zbrinjavanje službe za onkologiju, neke buduće službe u našem centru, svakako bude muzika kao vid terapije. Poznato je da ste smiren i skroman čovjek, a to je danas retka vrlina. Ipak izdvojite nam neke od vaših nagrada vrednih dragocenih priznanja pesničkih, među kojima je i vredna nagrada Orfej koju ste nedavno dobili na 39. Međunarodnom festivalu poezije Smederevska pesnička jesen, čime ste i potvrdili da ste zaista savremeni Orfej. Ujedno, eto, predlažem i da nam izaberete i interpretirate neku od vaših nagrađenih pesama. Što se tiče nagrada, nema tu mnogo šta da se kaže. 98. sam dobio nagradu na festivalu poezije u Leskovcu i pročitat ću tu pesmu koja je tada nagrađena. Mislim da je 2004. usledila nagrada za zbirku poezije Šetač. Tada je Smederska sedmica dodeljivala nagradu za najuspešniju zbirku zavičajnog autora. I tada sam nagradu podelio sa zbirkom poezije Tanasija Mladenovića. I Smederevski Orfej prošle godine. To je onako možda vredno pomena. Pa pročitat ću vam te dve nagrađene pesme. Jedna je, kažem, 98. na festivalu u Leskovcu i zove se U biblioteci. U biblioteci iščitava me dremeš. Prepisujem nekoliko redaka, blagoljepija i srca Tome iz kempa. Pomislih na bolnu radoš Olje kad u nedra prima vreli napitak, na staricu što molećivo kiti mimozama mrzlo veče. U mreže paukova koje ne diram po uglovima soba, odložit ću sve svoje današnje brljezgarije. Plafonjera škilji, šeretski ponekad namigne. Kroz prozor vidim čašav neba natapa mastilo noći, a grad, alergičan na mrak, osuo se svetlucavim urtikama. I pesma koja je prošle godine nagrađena na festivalu poezije u Smederevu, Savremenik. Muž, često dionizijski opijen i otac, tobože bez kajanja celiva novo lice Sofije. U dane punog meseca iz kože bi da izmili, tesno je u njoj, komoda se praznina. Kad zvona kao iza brda oglase večernju, potajno plače dugo, da se sluči jezero, možda presveti, ponekad svrati, noge da okvasi.
Koliko su za vaše stvaralaštvo zaslužni vaša porodica, supruga Snežana, kći Teodora i sin Aleksa? Da, moj zvrko, ja tako zovem Aleksu i Teodoru. Zapravo su dečicu. Pa, jedno je posle sigurno, shvatio sam da jedino što čovek zaista može da ostavi svoje deci, to nisu materijalna dobra i niti ima šta slično. Jedino mogu da ostavim jedan prostor slobode koji neće biti opterećen mojim promašajima. To važi ne samo za moju decu, to važi za čitavu zajednicu. Znači, da živim na taj način, da ne opterećujem svojim krehovnošću i svojim promašajima ma koga. Ponajpre svoju porodicu, a kažem samim tim i čitavu zajednicu. U tome je svrha uzgajanja porodice. I osnovni zadatak. Apsolutno. Recite nam za kraj ove emisije, čime se danas zaslužuje ime i prezime? Delimično sam dao odgovor na pitanje govoreći o smislu i svrsishodnosti umetnosti i čemu umetnost danas. Zapravo, možda i najteži cilj naše i svrha postojanja je postati ličnost. Šta to znači? To znači tom saodnošenju čoveka i Boga. Čovek postaje ličnost, zapravo stiče moć da kontroliše tamnu stranu svoje ličnosti. Da ono što se ispoljava kroz naš sebičluk, kroz zavist, sujetu, tako je, da postane, osmisli tu stranu i zapravo osvetli svoju tamnu stranu i na taj način dovede sebe u situaciju da može da iskontroliše. I zato je to vaspostavljanje ličnosti zapravo davanje imena i sebi i svom postojanju. Vojska u napuštenom selu. Imitiramo život onomatopejom svakodnevno. Ali na savet pustog sela ujutru uvek iznenadi u tužnim psećim očima. Zato ubijamo pse, mi, ljudi pobesneli. O pisanju, ali na kraju otužno. Kad ga svojataju sećanja, dani su kao devojčice, nazuvaju grimizne doklanice i vragolasto se plaze. On zasužnji naslonjaču žal i ugasi TV. Na sivom abažuru utuljenog ekrana gleda fizionomiju sobe skromnodušne. Čoveka u naslonjači i kako neko koji nije tu prate čovekove oči. Koga nema, koga možda nikad nije ni bilo. Samo sažaljenje kad zaslani suze, čita pesme kao u spavanke nerođenoj svojoj dremljivoj deci. Probudio sam se pre sna, pred crtežom četvorogodišnjeg ćiji. Ni napred, ni nazad. U ravnoteži sila go iščekujem kiše. Da krenem na kraj duge gde se nateže do zanosa uvek puni vrč vina. Da preživim, što ne mogu da zaboravim, na odeljenju onkologije dok gledaju i uče me oči koje ne vide pravilnoj upotrebi reči. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste svoju pažnju i vreme poklonili našem uglednom stvaraocu Zosimu Popcu. Ja sam Milena Lazić, za 7 dana vas ponovo očekujem da upoznamo jedno novo ime i prezime. Do ponovnog susreta.